Margarita, I'm Crazy Girl i danas ćemo vidjeti malo Factions na Galaktiku. Znači, bukvalno više ne igram na Surfcraftu. Mislim, igram na Surfcraftu, ali bukvalno mnogo malo. Znači, evo nas ispod zemlje i da... Ovo je moj kao Factions. Znači, evo kad bi naprimjer ukucala ovako i evo ovako mi se zove Factions. YouTube TTG kao YouTube The Crazy Girl. I da, što mi je malo glupo da kucam ako o bože. Tu pero nije bitno, malo sam tešla. Znači, od kada sam igrala Minecraft, zato što sam imala nedelju dana goste i mnogo smo malo igrali, više smo onoga. Mislim, oni su puno igrali, ja nisam. Zato što imala nas je koliko hoćete. Samo, ne znam. Samo jedan laptop. I vidite, svi časovi su prazni. Pa sam mislila da sada možemo da ih napunimo. Neki, mislim, jedno su moje, nije bitno. Znači, ajmo da napunimo, znači, treba će mi sajnove malo. Okej, evo ovako. Ovako 6 sajnova, bit će dovoljno. Blokovi. Malo sam promukla, izvinite. I TCG chest. Kako piše CHS, to jeste. I tu crvena. Ok. Vidim šta bi to mogli da stavim ući neki poseban chest da mi stavim sve to, neka bude da razvam. Napisat ću i svašta. Da. Promukla sam. Da, sorry. Da, ajmo da napunimo to. Okej, evo. To. To ide u blokovi. Mislim, ovo će ići u rude, tako da... Ajde ovo da rasporedimo lepo, da ne ubacamo samo, nego kako lepo da rasporedimo. Znači idemo ovako, cobblestone. Pa ovako, znači sve vrste cobblestone idu ovdje. Ovdje ide dirt. Ovdje ide wood. I eto, tako. Ili bolje ovako. Aj. Up. Up. Ovako, sad imam samo jedan koji je ovako i onda idemo ovako. Znači, oprostite što nije imalo puno videa. Da, zaboravila sam da kažem da
Sutra ću da proglasim pobjednika. Znači, iako nije možda prošlo 12, ali eto što ću. Znači, sam promenila da imate samo nedelju dana, pošto, znači, bez netrpljivo da čekam. Mislim, nisam mogla da sačekam da vidite ko je pobjednik. Nisam puno ulazila na ovaj account, sad, mislim, na ovaj YouTube, pošto rekla sam, ovdje razno. Znači, u razno sam ovo neka mi ostane u čest 1. Ok, i onda ide hrana. I ovo je hrana. Ok, ovako, a neka mi, na primjer, ovo ovdje ostane u čest 1. Evo ovo mogu da stavim. Ovo tu da postavim, a ovo tu da se može. Idemo kitke, mislim da vidim još koliko ja. Neko trebala da sam uzela, ili da. Sam uzela. Ovo. Nego ja stalno igram na ovom serveru i nikako da vidim progres 10. Pero, ne vem. Slič, pero... Nema. Dar. Ok, idemo... var... Onako da vidim kako, da li je i dalje na Halloween. Pošto je juče bio Halloween, dobili smo puno slatkiša, mislim, ja sam bila tu. Te je dalje Halloween. Ok, malo ću laga. I vratila Messenger ovdje. Mada ja... Ok, ovdje nema ništa. Haha, vidi mene kako ga bijem sa rukom darom. Ko je tu? Opa. Ok. Nije bitno. Čitamo... Ne znam što da radim, tako da mislim da u sljedećoj epizodi ćemo ovo sve tu da lepo sredimo, tako da to će biti to što je ove epizode. Hvala što pogledali, bacite like, share i subscribe i ciao!